Clapping! Znaš što El Toro, ti si moj najbolji prijatelj. I ti si dobar prijatelj, Pančo. Nemoj sad gledati El Toro, ali čini mi se da smo dobili društvo. Zdravo, El Kukaračo! Vrati se! Zdarno, Kukaračo! Počo, jesi li ga? Nisam El Toro, zbrisao je. Dođi, Kukaračo mali, neću ti ništa. Spali ga čim izađe. Si. Ej, El Toro, gurno si ga u rupu svojim nosom. Kukaračo, izađi, neću ti ništa. Hej, El Toro. Što je to? Dinamitos. Kad ovo uđe, on izađe. Kako si ti pametan, El Toro? Strašno sam pametan, potom sam čuven. Evo ga opet, El Toro. Imam ga, ulovio sam El Kukarača. Moje, moje. Riječne mi mušice. Čuj, El Toro, ali čini mi se da u svom posjedu imam nešto što pripada tebi. Grazie, Pončo. El Toro, ne osjećaš se dobro, ha? Ni ja se ne osjećam dobro. On hrče! Gurnimo taj kamen pronto! Baš si glup, kako ga mogu gurnuti kad sjediš na njemu? Dođi, pomozi mi! Tupogli tupavka. Hej, ovo je težak posao. Vrijeme je za sjestu. Si. Postao sam mučojak. Mogu ga podići samo jednom rukom. Ja sam mučojak i od tebe jednim prstom mogu podići vas oboje. E, kako smo tako brzo postali jaki? Zdravi organizmi. El Pančo, ti si tako jak, odgurni kamen. Ne mogu, El Toro, preslab sam. Kako to da si sada tako slab, bio si tako jak? Izgleda da sam se umorio od toga da budem jak. El, pusti to, to je moj, Kukaračo. El Toro, moje. Moje. Moj. Moj. Moje. A što je s našim dogovorom, svi za jednoga, jedan za sve? Pa dobro, podijelit ćemo ga 50-50. Stavit ćemo ga u onu bocu i iz nje sutra servirati doručak, pali. Pali, to je odlična ideja. Buonas noches, El Toro. Buonas noches. Znaš što, jedva čekam jutro pa da okusim Kukarača. Spavaj. Ej, Pončo, što radiš doručkom? Pokušao je pobjeći, El Toro. Vrati se, Kukaračo! Zar želiš da moj amigo ostane bez doručka? Buenas noches. Buenas noches, El Toro. Vidi, vidi, pretvara se da spava. Ej, što je? Što se dogodilo? Što je to? Na spavanje. Ali ja sam spavao. Onda zaspi opet. Buenas noches. Buenas noches, El Toro. Doručak! Kukaracha!
pojao si ga. Ne, ne, ne. Ti si ga pojao. Ti si ga pojao. Kažem ti nisam. Ti si ga. Nisam ja. Jesi. Kloč ga. Ti si ga pojao. Ti si. El Toro. Što je? Ide mi na kreketanje. Samo naprijed, kreketni. Ne, ni kreketanje više nije. El Toro, budimo dobri prijatelji. Jedan za sve, svi za jednog. Dobro, evo jedan za tebe. Što ti kad imaš tvrde prijatelje? Ova El Toro je moj najbolji prijatelj. Ovo sve radi od srca.